pričaju tri dječaka čiji je otac najbrži. Jedan kaže, moj otac je fudbaler, ali je tako brz kad šutne loptu na gol sa 11 metara, otrči i sam je uhvati. Drugi kaže, moj otac je još brži, on baci kamen sa brda i strči dole pa ga uhvati. Treći kaže, moj otac je najbrži, on radi u opštini do 3 sata, a već upola 3 je kod.